A ovo mi je kao Bake Rolls. Ovdje vam je gački mix. Tu mi je. Ovo je bolje od naostake. Jedna vrsta kikirikija, druga vrsta kikirikija, treća vrsta. Čekajte. Evo. Retardirani fokus neće. I čokoladice. A vidite, imamo i ovo ogromno. Da. Znači, ovo ima za 20 dinara u radnjima da skuplja 100 puta manje ovoliko. A gledajte ovo, Giant. Big. I sad? Ajde da krenemo. Mi imamo ideju, stari. Ja ne znam nemački, ali znam engleski, tako da je bolje ovo pismo na engleskom, ali okej. Ani? Erdunez. Neki kikiriki u konzervi. Ok, probat ćemo samo jedno, ćemo da odaberemo. Stvari, evo, ovdje smo spremili. Znači, probat ćemo 3 stvari, u stvari, koje nam se onako najviše, koje su nam izgledaju najbolje. Ovo ćemo jedan da probamo, zato imamo 5 komada. Eto vidite, Ian je probao. Da ćeš meni da probam onaj. Preliveno s čokoladom. Izgleda ko na slici. A evo na slici ovako izgleda. Evo. Ok. Skloni sa strane. Sad, probat ćemo ove ogromne bombonice. Uj. Ne brinite, nisu sve tako crvene, ne vidi se lepo zbog... Fokus ti je katastrofa. Ja sam uzela zelenu. I pokaži ti, ja sam pojela odmah. Stavi ovdje. Daj. Evo ljubičaste boje. Stavi. Ovako stavi mi u ruku. Ovo se zove... I ovo nisi zatvorila. Pa zatvori. Nismo rekli kako se zove. Smarties. Eto ih. I on je pojeo. Smarties. I probat ćemo ovaj čips. Daj ga. Na kraju klipa ga odaberemo. Glupa si. Pa hoće ga probam. Pa nismo sve predstavili. Pa neću sve da probam, samo ono koje mi izgleda najlepše. Koja je rekao da ću ja baš to da izaberem. Moram prvo da probam. Kao otvoreni, gledajte vi ovo. Hej! Ekstra tzatziki salata. Inače nismo rekli kako se zove. Stepovi chips. Inače bi ovo trebalo da bude kao apple chips. Apple. Apple ti je jabuka. Da. Potato. Potato chips. On se malo... Sljedeći je ovo. Ali neću vam probam. Ne. Ovdje... Voli moj paketić. Izabrali smo samo 3 proizvoda. I sad ćemo od ta 3 stanemo od ovog, toga i ovog. Samo što najviše sviđa. A nismo predstavili ovo. Pa to sam sve snimila. Number 3. Sve sam snimila. I ja sam izabrao ovo. Meni se sviđaju ove bombone. Zato što su krema. Ja jako volim čips. Ali mi daj čips. Evo ovako vidite. Probaj sa kamerom
Da uslikaš unutra koliko je to veliko. Da snimiš, pa sorry. Evo, ja ću ovako vam na rucima i pokažem. Nemoj. Iskrivit će se to. Ali inače je jako duboko unutra. Zatvori. Evo. Ne više, ej. Zdjero. To što si kameraman glupjera nema veze. Češ da odjaviš svoj klip? Da. Inače ja imam 4 spinera, pokazat ću vam sad. Evo. Moj spineri. Prvi spiner. Odličan spiner. Kamermane. Okej, pokazuj dalje. Drugi spiner. Malo. Fudbalski spiner. Evo. Treći spiner. Ovaj spiner što sljedeći. Pržen na maslacu za biglovacu. I zadnji spiner ovaj kao maskirni. Plavi i evo. Hvala. To je to. Ja bih željela da se subate na kanal Cibo Gamer. Možda će da bude link u opisu. I poz.